Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan naš Tutora podcast. Ja sam Goran Manasijević. Pre nego što vam najavim gosta, htio bih da vam kažem da je naš kurs engleskog jezika putem Memo tehnika i Mapa uma gotov. Koga interesuje, možete pogledati na našem YouTube kanalu animirane videe koji pokazuju kako izgleda naš kurs engleskog jezika, koji nije svakidašnji. Ukoliko želite da nas kontaktirate, možete putem maila koji vidite ovde ili na našoj Instagram stranici putem poruka da nas kontaktirate. Tako da, eto, ne bih da dužim, svakako pogledajte kome je to potrebno, neka nas kontaktira i da sazna uslove kako funkcioniše taj naš kurs engleskog jezika. A sada da vam predstavim našeg današnjeg gosta. Naš današnji gost je... Jesi mi dobar? Evo, nije loš. Pravo ti kažem, baš mi drago što smo se na kraju ulovili. Konačno. I, i pravo ti kažem, veliki sam tvoj fan. ali dobro, nisi, znaš kako, ja generalno glumce smatram uzvišenim bićima, o tome ćemo pričati, zato što, da, imam svoju teoriju, zato što nekako, mislim da vi prolazite kroz svoj život kao da prolaziš pet života. Pa ima istine. Znaš, ima istine, i onda nekako smatram da iskustvo koje vi nosite, i to se pokazalo, na primjer, eto, bili su mi neki baš mladi glumci, znači koji su od mene mlađi više od 10-15 godina, da. I ja sam video koliko su oni zreli, koliko oni, znaš, drugačije razmišljaju, jeste, drugačije, znaš, i tako dalje, tako da pričat ćemo o tome, ali dobro, možda i zato što sam ja potajno htjela da budem glumac, pa i onda meni cijela ta profesija... Ja mislim da smo svi htjeli u suštini, kad smo bili klinici, da budemo nekakvi javni izvođači. Znači, javni. Čini mi se da svako kad je klinac ili hoće da bude pjevač, ili glumac, ili astronaut. Mada ima i onih kao profesija, znaš, džubretar, mada i to ima objašnjenje, zato što oni vise na onom kamionu, pa je to nekako... I to je isto neki da. Kao... javni život i pleasure, da, kao hoće da visi jednu noć na kamionu, da, nije to. Mada u moje vreme, dobro, ej, ti sa razlika, ti si starija dve godine od mene, ali u moje vreme, na primjer, poštar je bio neko ko je bio, sad je to malo strano zato što ta funkcija sada samo donosi poštu. Da. A ranije je on bio... Kafa, rakija, e to, uženje, ali zato što je on trebao da donese babi i dedi penziju. Penzija, pa. I brojanje i, znaš, i on je bio ozbiljna figura u našem životu. A sad samo plave koverte. da. Nema više ovih, kao, salenzi bite, nema to, da. I da, i oni u domaćim filmima, oni na mopedima i tako, to mi je svoj bilo. Uvijek su najbolji glumci naši igrali poštare. Smoki, abati, to svako je pošao bar jednom kroz neku ulogu pošta. Da. Da, dobro, ajde da kako se zove, krenemo, evo sad smo malo pre, samo dotakli se malo, izgleda si se preselio u Beograd, a? Pa nisam još uvijek, ali mnogo radim već 3-4 poslednje godine, kako je to sve nekako krenulo, i posao me sve više vuče ovamo, i mislim što je logično, Beograd je uvijek bio nekako i centar filmske industrije u bivšoj Jugoslaviji, sad pogotovo svjedoci smo zaista renesanse u filmskoj industriji, ne samo u filmskoj, u serijskom programu recimo. Mislim da je to jako dobra stvar, jer mnogi ljudi ne shvataju da ta industrija upošljava mnogo ljudi, ne samo glumce i reditelje, producente, već mnogo ljudi za kamere bez kojih taj posao ne bi bio moguć. I tako da je meni negdje zaista drago što živim u ovom vremenu, bar što se tiče filma, ne nekih drugih stvari, naravno, ali što se tiče filma i serije, mislim da je jako lijepo biti glumac u današnje vrijeme, jer posla ima, naravno treba raditi, mnogo je mojih kolega bez posla, mnogo je konkurencije, mnogo je tu svega, ali u suštini ja sam negdje, možda sam naivan, možda sam entuzijasta i dalje, ja mislim da ako dovoljno radiš na sebi, ako dovoljno vjeruješ u to što radiš, da će se posao nekako... da će doći samo, ne samo od sebe, već tvojim htjenjem, tvojom upornošću i tvojom voljom. Da, ne, pa slažem se. Mislim da je to recept, mislim da bez rada nema ništa. Ima ona super jedna stvar, kad su pitali Adriana Brodija kao, vi ste kao uspjeli, kao, šta znači uspjeh preko noći? I on je rekao, moj otac je meni rekao da uspjeh preko noći dolazi za 10 godina, a meni je trebalo 12 godina da uspijem preko noći. Da. Tako da mislim da ljudi vide samo rezultat, ne vide ono što dovodi do toga. Ja sam se, na primjer, tim suočio, ja sam inače završio geologiju, znaš, i u trenutku kada sam je ja upisivao, u tom trenutku, na primjer, ljudi koji su tada završavali moj fakultet rudarsko-geološki, baš od geologija, geotehnika, hidrogeologija, svi ti ljudi su bukvalno sebi davali 3 meseca slobodno i posao ih je čekao. To ko je bilo potražnje za tom profesijom. I onda
ti shvatiš da je to samo bio jedan period, jer kad sam ja završio fakultet i kad sam trebao da se zaposlim, ok, ja sam imao sreće pošto sam ja bio onako malo kao komunikativan i sa profesorima sam ostvarivao malo bolju komunikaciju nego čisto formalno. Da, da. I onda sam ja imao tu sreću da je mene profesor na fakultetu hteo da zaposli i tako dalje, iako ja nisam bio neki vanserijski student, apsolutno ne. Ali, generalno, šta sam se ja tada susreo kao jednom velikim pojmom, a to je u mojoj struci da dođeš da radiš u kancelariji i tebi treba otprilike 10 do 15 godina rada na terenu. Tako. Gde si ti morao da nosiš kablove, yes, ovamo, onamo. Dariljaš. Tako je. Yes. I onda ti shvataš da u stvari to nije samo u toj profesiji, nego da je to baš to. 10 godina je neki optimalni period kada ti završiš neko svoje formalno obrazovanje. Naravno. Mislim da je fakultet samo podloga. Tako je. Mislim, ne samo fakultet, srednja škola, šta god da se neko odluči da li je to neki zanat, da li je to, ne znam, nija neki fakultet. Bilo šta, nebitno, da. Mislim da tek posle toga kreće pravo preispitivanje. Recimo, ja sam tek posle akademije shvatio koliko u stvari pozorište akademija samo za sebe. Jer tu dolaziš, ti si na akademiji nekako ušuškan, klase su veoma male, od 7 do 10 ljudi, recimo, otprilike. I ti te ljude viđaš svaki dan, znate se, dobri ste prijatelji, jedete zajedno, spavate zajedno, svaki dan ste zajedno i onda ima tu jedno povjerenje koje postoji. Međutim, kad dođeš u pozorište, tu je mnogo većih vukova od tebe, ti sad mlad upadaš i onda je to škola za sebe. Tako da mislim da je svaki posao, tek kada završiš školu, kao kad odeš od roditelja gdje je isto neka komfort zona, e tako i fakultet ili srednja škola, nebitno, jedna vrsta komfort zone iz koje tek poslije toga krećeš u pravi život. Da, da. Bar ja tako mislim. I onda tek tu shvataš u stvari koliko je svaka profesija rad na terenu, što si rekao malo prije. Mislim da je to ono, negdje sa ljudima moraš da znaš da komuniciraš da bi napravio uspjeh u bilo kom poslu. Da, a reci mi, ajde sad, napravili smo neki uvod, ali ajde sad bi se ja malo vratio onako u celu priču, odakle ime? E pa da, to je bilo jako zanimljivo. Moja majka je studirala književnost i trebala je da bude volonter na zimskim olimpijskim igrama u Sarajevu 84. I nešto je krenula tamo, a moji roditelji su bili jako mladi kad sam se ja rodio, imali su 20-21 godinu. I onda su oni krili to nekako od svojih roditelja, bojali su se, nemam pojem, plašili se. I ona je krenula u Sarajevo i počeli su ti neki prijevremeni trudovi. I ona je završila u Fojnici i tu ima jedan samostan. I tu sam se ja rodio prije vremena i ta jedna babica, časna sestra, ne znam nija šta, koja je porodila moju majku, koja je zaslužna što sam ja živ. Moja majka je njoj dala čast da izabere moje ime i ona je rekla, ovo je Zlatno dijete, nek se zove Zlata. Aha, tako sam wow. To ima neka, ima priča iza imena. Stvarno, kaže, znači ti nisi rođen u porodilištu faktički. Da, ja sam rođen na putu. Sad mi upravo ide film Vuda će proći put, tako da se krug uvijek zatvara. Dobro, zanimljivo. A dobro, već sad kad pominješ, ajde, možemo se vratimo u to neko vreme, mislim, ajde, izbegavam te ta leksikonska pitanja, da. Ali me baš živo interesuje, na primjer, šta je tebe, sad kad povučeš neku paralelu, šta je to što je tebe u nekom djetinjstvu izgradilo, ono tipa koja se muzika slušala kući, kako je to uopšte, ne mislim sad kao glumci da ulazak u tu profesiju, ne, nego više ovako, mislim, lično. Ja sam u suštini iz jedne, mogu slobodno reći, rokerske familije. Kod mene se mnogo, uvijek puno se čitalo u kući, kao što je rekao, majka je studirala književnost, uvijek je kuća bila puna knjiga od Selimovića, Andrića, Hemingwaya, Selingera, ne znam nija, tako dalje, tako dalje. A otac je imao svoj bend kad je bio mlad, koji se zvao Mir, naravno. I onda je on mnogo slušao muziku i moji roditelji su slušali jako dobru muziku. I ja sam bio uvijek okružen Cepelinom, Uriah Heepom, Pink Floydom, Doorsima, Indexima, Dugmetom i tako dalje i tako dalje. Sve u to vrijeme što je bilo ono, kako da kažem, što je bilo progresivno. Oni su slušali i ja sam kao klinac u nekom svom tinejdžerskom dobu otkrio te ploče i počeo svakodnevno da ih slušam i da ih konzumiram i da upijam. I negdje je mene ta muzika i te knjige, one su me u stvari pripremile za glumu. Jer muzika i književnost su subliminacija glume. Mislim, svaki film mora da ima dobru muziku, mora da ima dobar tekst, koji ili potiče iz književnosti ili iz romana, ili je dramski tekst. Tako da sam ja u suštini se sam formirao, mislim sam, s pomoć mojih roditelja, naravno, da budem glumac što sam danas. Mislim da je gluma negdje objedinila sve moje strasti koje kao čovjek imam, a to su muzika i književnost i sport. Eto, sport je zaista moja velika strast, znači sport, književnost, muzika...
Jednako je gluma. Gluma, da. Da. A reci mi kako se uspeli da te distanciraju od, ne znam, tada, pošto, eto, kažem, ja se sećam tog turbo folka, Zama. Pa jednostavno nije se slušalo u kući. Okej, ali kad odeš ono s drugarima, mislim, pa, ne, to je nemoguće izbeći, mislim. Ne, ne mogu, ja sad, da. Mislim, ne želim da zvučim kao neki snob ili ne daj Bože nešto. Ja slušam narodnu muziku, ja volim Halide Pešića, ja volim, ne znam, nija, volim gradsku muziku, volim Tomu Zdravkovića, volim Sevdalinke, i tako dalje, i tako dalje. Mislim da u svakom žanru ima dobre muzike, naravno. Ovaj. I ja sam se družio sa ljudima koji su slušali tu vrstu muzike koja je tad bila popularna u naše vrijeme, mislim u moje vrijeme kad sam bio klinac, znači, i bio, tad je bio jako popularno dance taj neki. Da. Doktor Igi, nekako Twins i nešta ja znam. Da. Ja sam to slušao, ja to i dan danas volim da čujem. Ne bježim ja od toga, samo što je ovo bilo negdje moje suštinsko je bilo to. Da. A ovo sam sa drugarima ispoštao, izađem u grad, slušam to, dižem ruke, razbijam čaše, šta god treba, potučemo se, zezamo se, sve normalno, mislim normalno za jednog tinejdžera, a kući onda uveče u nedelju, ujutro kad dođem, onda slušam Pink Floyd, Shine on Chris Diamond, recimo. A reci mi, ne znam sad, ne znaš zašto, nekako ljudi, koji su dobri rokeri i koji razumeju tu vrstu muzike, oni uglavnom nekako mogu da skapiraju i rap i hip-hop i tako je. Da, hip-hop, imao sam jednu fazu hip-hopa baš dugo vremena, mislim dugo, 2 godine, sigurno 3, i dan danas obožavam hip-hop. Mislim da je hip-hop jedna subkultura koja je jako značajna za čitavu tu pop kulturu. Obožavao sam taj neki West Coast sound, recimo još od NWA, pa recimo poslije Dre-a, kad se usamostalio, pa Paka, Snoop Dogga, i ovam na East Coast sam volio Nessa, recimo, slušati. I onda domaćih izvođača sam volio Trem Eleven kad se pojavio u Hrvatskoj, poslije ovdje su pojavili Bad Copy iz Dječaci isto u Hrvatskoj. Tako da mislim da hip-hop je jedna plutajuća poezija sa muzikom i to mi je jako značajno. Mislim da hip-hop, Marcello isto koji ima predivne stihove i koji ima... Hip-hop je jako britka muzika, jako oštra i pogađa uvijek u metu ako je prava, tako da je hip-hop jedna vrsta rock'n'rolla i punka. Da. Da, a reci mi, ne znam sad, mi smo ovde u Beogradu imali poznati SKC koji je nama u to, ne bih da se dotičem tih teških dana, ali uvijek mi je to svetla tačka u tom, to su mi te 90. kada odeš do SKC i tamo imaš kasete piratske, toliko ploče i nekako je to nama bio ulazak u svet i naravno, kako se zove, ti koncerti koji su nama bili za vreme bombardovanja 99. to je bilo nešto neprocenjivo, gde si ti odeš na Trg Republike i onda gledaš, slušaš, znači sve moguće, od Riblje čorbe, Bajage, pa sad da ne nabrajam, sve moguće bendove koji ti nisu baš u to vreme mogli baš tako dobro da tu sviraju, ali nema veze. Koliko je vama tamo, na primjer, kod tebe bilo takvih nekih mesta ili tako nešto gde si ti imao taj ulazak u sve, gde si mogao da nabaviš neku novu ploču ili tako dalje? Pa pazi, mi smo... Ili CD u stvari. Da, CD-ove, bili su pirati, naravno CD-ove se narazivali, bili su piratski CD-ovi. Ja sam čak jedno vrijeme prodavao te DVD-eve, CD-eve, pošto sam ja odrastao u Gradišci, jer to je na granici. Sam. Onda tu uvijek su bile kolone, onda su... To je dobro išlo, dobro išla ta roba. I mi smo, slušali smo mnogo radio. Aha. Recimo i radio, i znaš, imao si onu opciju, recimo na kasetašu, da stisneš 2 dugmeta i da snimaš. Play i crveno, da. Jeste, play i crveno, kad ti najde omiljena pjesma, ti... Da, prsta, stisneš i slušaš tu svoju pjesmu, onda u pola tog ide neki jingle tog radija, ne znam pojma, radio. Tako je, ili neki radijski voditelj pesera, nešto da. I ti onda praviš mixtape, da li za djevojku, da li za sebe. I mnogo je vremena bilo potrebno, mnogo pažnje, mnogo truda da bi slušao ono što voliš. A danas to nije slučaj, danas možda slušaš na click away, što bi se reklo, šta god hoćeš, što je naravno dobro. Ali opet mislim da ima tu neku čar kad ti moraš da dođeš do nečega, da se potrudiš, da uložiš neki napor i onda da uživaš u tome. Mislim da je danas to... izazov to. Da. Danas moraš sam sebe da nateraš da bi došao u taj stadijum, da usporiš sebe. Pa tako... jeste, danas je sve mnogo dostupnije nego pre. Znaš, danas je sve mnogo, mnogo dostupnije, i filmovi, i muzika, sve ti je tu nekako dostupno. I koliko god da je to dobro, ja stvarno mislim da je dobro, opet mislim da je izgubilo neku čar. Ljudi danas mnogo manje odlaze recimo u bioskope nego ranije. Ja se sjećam kod nas baš... U Gradišci, u Dom kulture, kad su se Rane počela Srđana Dragovića prikazivati, pa to je bilo ludnica, to je, to je bio baš, pa Gospodar prstenova. Ja se sjećam, moj kum i moj brat i ja smo svake godine čekali samo taj datum, kad će izaći idući dio Gospodara prstenova da gledam u kinu. Da. Nosili smo sendviče od pola kilograma u hljebu, razumiješ, i gledali 3,5 sata, onako omađani tim prizorom. I to je posebna vrsta nekako pripreme i uživanja u tome.
A danas ljudi pogledaju, uključujući i mene, naravno, sezonu serije za noć. Da, binđujemo, da. Da, i onda zaboraviš to za 10 dana, jer ti jednostavno dolazi novi sadržaj. Mislim da mi živimo u toj nekoj eri informacija, gdje ti je empatija nekako isključena. Jer ti dobiješ danas, evo, scrollaš telefon, kao, evo, u Turskoj je, nažalost, poginulo 10 ljudi, i ti to pročitaš i u trenutku ti bude žao, i onda scrollaš dole i vidiš Manchester i Barcelona sili... Svataš, u istom nekako trenutku čitaš oprečne informacije i jednostavno ne može da procesuiraš bilo šta od toga. Mislim da procesuiramo na 10% naših mogućnosti sve stvari. Ma ne, to mislim, znaš, jeste, slažem se. To ono, je nekako, ali... površno je, živimo u jednoj površnoj eri. Nažalost. Ne znam, vidjet ćemo dok će da nas to dogada. Ne znam, pa možda da obrnemo, možda opet se vratimo u kameru doba. Da, ono što, kada sam istraživao tebe, što nas je vezalo zajedno, jeste, na primjer, moj otac je 89. otvorio prvu fotokopirnicu, nije baš bila prva, ali, hoću kažem, ovde u kraju, bila je ovde jedna i sledeća na Slavi, mislim, sad ajde da ne objašnjam gde i kako. I uglavnom, on je, posle ne znam sad koliko godina, ajde, lagaću te, nije ni bitno, hteo da otvori drugu i pojavio se prostor u videoklubu. I ja sam i bio oduševljen zato što vlasnik tog videokluba koji je dao tati taj jedan mali prostor za kopiraparat je rekao Nikoli, ma evo, kada uveče ono, završimo, pošto je tata radio do kasno, jer kažem ti, bila jedina kopirnica u kraju, znači to si bilo posla, koliko voliš, da, hvala Bogu. I onda on dođe i tata donese, na primjer, 3-4 kasete, jednu za mene, jednu za njih dvoje, i ja sam veoma brzo dobio ovaj videorekorder i TV u sobi, znači poprilično brzo, ali nekako to povezujem sa tom, jer koliko sam razumeo, tvoji roditelji su imali videoklub, tako? Kod mene su, moji su roditelji imali ovaj videoklub, i ja sam, sjećam se, prije nego što smo imali videoklub, imali smo prvi videorekorder u ulici. Aha. Jer moj tata obožavao da gleda filmove, Ja se sjećam, men dan danas prepričava... Koja je to godina? To je prije rata negdje, smo imali već VCR, a što se tiče videokluba, to je negdje bilo tako, tih negdje početak rata, to, da. Te neke nesretne 90. I znam da je o meni uvijek pričao, to mi je uvijek nekako svježe u sjećanju, kako je išao u Ljubljanu gledati Lovca na Jelena od Michaela Čmina, koji je inače moj omiljeni film. I ja sam bio okružen sa mnogo, mnogo kaseta, što bi mi rekli, sa VHS-om. I svakodnevno sam gutao po 4-5 filmova, od Krvog sporta sa Jean-Claude Van Damme, pa do Carpentera i njegovih filmova, pa sam gledao De Nira, pa Pacina, pa domaće filmove, pa nema što nisam gledao. Znači, to me mnogo, mnogo me to formiralo isto, na jedan način, ne mnogo, suštinski mnogo. I dan danas sam nekako zahvalan na tom osjećaju kad sam mora da ubacim tu kasetu, pa je pustim, pa ako neko nije premotao, iznerviram se, jer moram ja da premotavam, pa to traje, vrat. Znaš da je uvijek bila fora kao video klub, vraćaš da moraš da premotaš. Tako je, tako je. I onda je. On ovako izvodi kao iz onog kartona, kao nisi premotao. Vrati, vrate, kuć, premotaj. Irina, ne, oni su posle počeli da naplaćuju. Da, naplaćivali smo, kao digneš 3 kasete, četvrta je džabe. Da. I kao 3 digneš neke bezveze zbog ove četvrte koju ti voliš, pa kao gledaš gdje ona. I kao otvoriš, pa nema, neko je znajmio, pa ovo. Mislim, to su čitave doživlje, pa preporuka kod čovjeka koji radi u videoklubu. Šta bi mi preporučio, šta te zanima, thriller, pa znaš, izašao ovaj novi. A pornići na kraju. Da. To ne smiješ, to ne smiješ, gdje se to smije, to je... to je tek posebna edicija, to ćemo morati jedan poseban podcast. Zato, to je bilo zabranjeno, to su slavo starije neke frajere da dignu za tebe i to ne smije se saznati. I stavljaš u neki drugi okvir, tipa, znaš, kao gore piše, nemam pojma, ni ja nešto. Chuck Norris u filmu Povratak Marinaca, dole ne znam, Juicy Lucy. Da. Tako da je to, mislim, i to je bilo zanimljivo, sve to neko odrastanje, te zabranjene stvari, mislim da je to... isto davalo je neku čar, šta ja znam, mi sad kad ja i ti pričamo, kao da smo djetinjstvo u nekom polu geto odrastali. Pa jesmo na neki način, je to jako, jako je korisno jer je zbližavalo ljude. Znaš, mi smo se prije okupljali kod mene Gajbi, čitava moja raja, sva ekipa se okupljala kod mene Gajbi da gledamo filmove. Pa gledamo, dignemo top listu na Dralista, pa svi gledamo, pa dignemo neki Jean-Claude Van Damme, pa gledamo nas, dođe poslije škole 7-8, pa smo uveče, sjećam se, bila je serija Bračne vode sa neki sitkom, Al Bundy je tu kao bio glavni, i onda smo tu jutru prepričavali u školi te fore i šta se sve gledalo, pa smo gledali Tajnu manastirske rakije uvijek u Mokumana Slavu, obavezno štivo.
Tako da vidiš te stvari smo vezivali, pa bravo, to je to. To je to, da. Iako ovo nemam gde da gledam, ali ne veze. Ne možeš više, kao i Sonic Kids kad se pojavio, svi smo ono furali se i bježali iz škole. Sega, da. Prvo je bila Sega, pa bio Nintendo, prvo, pa bio Commodore 64, ludilo je bilo. I onda su, kad su krenuli da otvaraju te igrice, ja se sjećam, direktor moje osnovne škole, bivši direktor, je... jednog našeg, mog kolegu prekorio kao što je pobjegao s časa i otišao da igra igrice. Aha. Da bi taj isti direktor na kojem je zdan otvorio bi taj igrice. Kada je vidio da je tu biznis, šta će, onda smo išli kod njega. Tačno, idemo tako. Kod direktora, pa ne može da nas koriti. Nešto mi je isto fascinantno, znaš, to sebe uvijek vratim kada postanem onako bahat. Znaš, upalim neki film i onda kao nešto mi je loše, kao slika. Kao. Da, da, kao mutno je. Kao nešto, kao šta da, je da. Ovo, kao, znaš, on, a ja kad se setim, brate, ono, kad ti ustane u sred filma neki da, lik, da, brate. Da, da, to je bilo kao u posljene ustane, brate, ide da šura. Da, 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 i kao. I gledaš ovako, no. Da. A kad dižeš isto kasetu, pitaš kakav je snimak. Snimak, da, da, da. Ma, dobar je, ne znaš šta bi ti rekao. Dobar je, mislim, ono, šta ja znam, ako se ne sviđa, nemoj ni uzmati. Da, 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 a si šljako kod matoraca u videoklubu ili... Pa nije bio sam još mali, aha, da, nije to nešto dugo ni trajalo, pošto je rad krenuo i to je sve, to je bilo možda... možda nekih pola godine, godinu, ali ja sam za to vrijeme ono, izluđivao sebe gledajući filmove i posle samo nastavio. I tačno se sjećam i video klubova, ono, nemam pojma. Jeste, oni su nekako, mislim, oni su kod nas nestali nešto početkom 2000-ih. Jeste, to mi je tako nešto, mislim da je kod nas bio samo jedan... Bilo je kao i DVD-evi se jedno vrijeme prodavali u video klubovima i onda je i to nestalo. Da. Jer su ljudi skapirali da mogu da narezuju sami, da ovo, da se tek poštuje kad se pojavilo ovo ludilo online i to... Ne, ne znam da li postoji više igdje da možeš da kupiš CD-ove i to CD shop. Ima u stvari. Ne, mislim da ima. Ima za muziku, da, originali, to ploče. Pa znaš kako, da, ima, sad se vratilo malo, čak su se vratile i kasete. Vratile pa su se te neke stvari, ali... Hipsterski je kao bravo, sad. Bravo. Da, kao nije kupim nekoj... ploču i slušam čiku i to, da, jeste. Da, znaš, i sad kao ima tih varijanti, pogotovo ploče. Ploče su sad, ja mislim, ploče vratile su... Skupe, da. Jeste, znaš, ono... Ali dobro, znaš kako, to je bilo što ti kažeš neko vreme koje nas... ja se sećam evo baš u ovoj prostoriji gde danas snimamo, tu je bio video klub da. I sećam se bombardovanje pošto u ovoj zgradi je meni živjela moja profesorka istoriju iz osnovne škole i mi smo, kada krene bombardovanje i vazdušna opasnost, mi dođemo ovde u video klub jer su podrumske prostorije i onda ona nama pušta, nije htjela da nam pušta sad bilo šta jer je smarala, ali nema veze i ona nas je vodila, na primjer sećam se da nas je vodila ono spašavanje Redova Rajana gde sam ja to bio voleo pogotovo ta tematika drugog svjetskog rata meni je to bilo ono ludilo ali dobro, ništa reci mi sada, ono, ajde da kažemo jedno od glupljih i stalnih pitanja ali dobro, u stvari, bolje ovo što nisi upisao u Beogradu? Akademiju. Pa još te razmišljao nisam ni pokušavao. A, nisi ni razmišljao. Nisam ni pokušavao. Te godine sam čuo da se prima klasa u Banja Luci. Uh-huh. I nekako sam... Ja sam poprilično nekako otišao otvorenog srca, da tako kažem, na taj prijemni. I onda kad sam vidio tamo, kad sam došao, bilo je nas nekih možda 100-150 ljudi bilo na prijemnom. I ja sam svojio, majko moj, gdje sam ja došao, nemam pojma o životu. Onda sam upao u taj neki uži izbor gdje nas je bilo možda 15-ak. Koji je trajao 7 dana i tu sam vidio da su ti ljudi već par puta pokušavali, ljudi pokušavaju da upišu glumbo 5-6-7 puta, nije to ni malo lako. Što je meni moj tata rekao, glume je najteže upisati poslije zajebancija. Međutim, ja sam tu bio poprilično prepao jer sam vidio da su ljudi došli jako spremni, a ja sam došao, tipa uzeo sam dramski monolog, komediju, neke imitacije, spremio recitaciju i kao idem ja na svoj šarm, kao ja ću to lako. Ali eto, upisao sam, ne znam šta bi imao on profesor da me primi. A u suštini... Si ga pitao nekad? Pa nisam ga nikad pitao, zato, u stvari ja sam vidio da on vjeruje u mene. Aha. I nekako, mislim, hvala mu, to je zaista velika stvar i velika čast za mene što sam upao toliko ljudi među 7 nekih. Da. Koji su danas jako i uspješni u svom poslu, većina njih, jako dobra klasa i to vrijeme akademije za mene... Možda najljepši period mog života, te 4 godine tog nekog studiranja, svašta je tu bilo, od siromaštva, spavanja na podu, domu, ne znam, nije, dijeljenja obroka i tako to. I mislim da to daje posebnu draž nekom sazrijevanju čovjeka. Da. A dobro, a reci mi, kada sada razmišljaš o tome, eto, ti si nekako povukao tu paralelu iz sebe kao, aha, došao sam nespreman. Da li misliš da si došao nespreman? Ili si jednostavno bio dovoljno spreman za taj moment? Pa, jer baš ovo svega što smo pričali do sada. Da, moguće sam bio
Ja sam sigurno imao neko predznanje o glumi. Ja sam kao klinac uvijek važio za nekog ko u društvu priča najbolje viceve, ko se zeza najviše, ko voli da bude negdje u centru pažnje, jer za glumu je to da. Potrebno. I uvijek sam volio nekako taj javni iskorak u svojoj ličnosti, volio sam da animiram ljude. I ja sam negdje bio svjestan da je to moje prirodno stanje. Ali nisam bio dovoljno spreman u smislu da nisam se dugo spremao za taj prijem. Ja sam spremao možda 7-8 dana za to, nemam pojma. Čak sam taj dramski monolog koji sam radio na dnu, od Gorkog, na dnu je bila drama i Satin je bio monolog. Ja sam to našao u knjizi Audicija Bore Stjepanovića, gdje on čovjek je napisao monologe koji se rade. Ja sam pročitao taj monolog, naučio ga i tako sam otišao. Nisam pročitao knjigu. I onda je to moj profesor skonto, rekao, jesi ti pročitao knjigu? Rekao, nisam. I dao mi je dan da pročitam, ja sam otišao u biblioteku, pročitao knjigu, onda sam mu ispričao šta se dešava, šta sve i šta moj lik radi u knjizi. Tako da sam otišao onako malo šalabajzerski. A reci mi, sama akademija je bila, kako da kažem, jer nekako sa glumcima sa kojima sam pričao, neki su rekli da je njima bilo možda potrebno malo više vremena, malo više repeticije, da si tih nekih stvari, ili si jednostavno lakše ukačio sve te stvari s obzirom... A ja sam nakon prve godine glume mislio da odustanem. Aha. Ja sam baš imao veliku, veliku dilemu u sebi, veliko dvoumljenje. I onda sam na ljeto otišao sa svojom ekipom nekom u kamp u Radoviće na more. Bili smo tamo nekih 40 dana. Wow, kako to sad posebno pričaj. Radovići, Krašići, da. Ludilo, da. Plavi horizonti. Zonti, jeste, Ruskinj, oj, da. Nije. Nećemo sad o tome. Tu sam zaista imao jednu vrstu, veliku dilemu sam imao. Jer su na prvoj godini sve kolege s moje klase bile bolje od mene. Bolje su se snalazili, bolje su plivali. Ja sam razmišljao da odustanem, čak se nisam ni pojavio na početku na predavanjima neko vrijeme. I onda sam presikao, rekao idem. I onda sam shvatio u stvari da moram da radim više. Da ja moram, pošto su oni talentovani od mene, ja to nekako moram da nadomjestim. Ja sam to onda shvatio da ja moram da radim 4 puta više od njih. Ja sam počeo da radim kao mazga. Ja sam svakodnevno radio i dan i noć. Uvijek sam, ako su bile potrebne 2 imitacije, ja sam nudio 8. Iako njih 7 ne valja. I nekako sam sebe izdrilovao da moram da radim. I onda iz tog rada je puklo nešto u meni i onda sam shvatio da ja, to je to. Ja hoću da radim taj posao. I onda od tada nije bilo dileme. A reci mi, da li možeš... To mi je uvijek zanimljivo, zato što u svakom čijem životu postoji ta neka kapisla koja te promeni, koja te možda i vrati na put, jer mislim definitivno, i ja verujem da mnogi ljudi su ti to rekli, da bi bilo veoma greota da si prekinuo, razumeš me? I to naravno svi će ti reći, zato što te vole, neki te vole, neki te ne vole, ali poštuju tvoj rad, neko te ceni iz različitih razloga i nebitno je. Ali, da li možeš da opišeš taj moment kada si doneo tu odluku, zato što je meni to nekako suština nekog mladog života koju sebi lomi nešto, znaš, neka dobra poruka koju neko iz ovog podcasta može to da čuje tebe. Pa mislim da u suštini, ja sam shvatio da je gluma za mene na drugoj godini, kada smo radili ispitnu predstavu Lutkina kuća Nora od Ibsena. Ja sam tu, meni je profesor dao da igram glavnu ulogu Torvalda Helmera. I ja sam nekako, nisam njega htio da iznevjerim, jer mi je, niko mi do tada nije dao toliko povjerenje. Dao mi je ogromno povjerenje. Sve moje kolege s klasi igrali su te neke manje uloge, a on je meni dao, nakon prve godine gdje sam ja bio najgori, on je meni dao najveću šansu. I ja sam shvatio u stvari da ja moram da opravdam to njegovo povjerenje, jer čim je on meni dao to povjerenje, on vidi nešto u meni. Ja sam bio jako, nekako... Koja koska, čoč. Da. Pedagoška, da. Ozbiljna priča. Da, pogotovo što je jako težak komad, jako teška uloga, mnogo daleko od mene u tom trenutku, ja sam tada imao nekih 20 godina, a glumio sam norveškog advokata od svojih 40 godina koji ima djecu, ženu, koji je uspješan. I to je trebalo da se iznese i tad je bio veliki pritisak na meni, ali opet ja sam se osjećao jako privilegovano što je moj profesor se usudio da meni da tu šansu. I ja poslije toga jednostavno nisam mogao da iznevjerim ni njega ni svoje kolege,
I od tada nekako, od tog trenutka ja se tim postulatom ne vodim u svojoj karijeri, da ne smijem da izneverim ono što mi je neko dao. Mm-hmm. Jer tebi ljudi daju ulogu, daju ti povjerenje, daju ti tekst, kažu ja bih volio da ti ovo igraš. Znaš, ogromna je to privilegija, obaveza, odgovornost, čas, šta god. Znaš, kad ti neko kaže, evo ti ključevi od auta, ja bih volio da ti njih voziš najbolje što mogu, ja ne želim, ja vjerujem da ti bolje voziš. Nisu ti kao. Ali da, vidiš, na primjer, sad kad to pričaš, ja se potpuno slažem sa tobom, ali dosta sam u kontaktu sa nekim mladim ljudima i nekako sam i kod sebe, da li na sreću ili na žalost, izradio to da više kod mene ne postoje postavljeni autoriteti. Da. I sada susrećem se sa mladim ljudima kojima, na primjer, ta stvar apsolutno nije bitna. U smislu, da li je neko njima dao neko poverenje tamo, neko. Da. Razumeš me, jer ti si mogao da kažeš, ok, baš me boli dupo, odradit ću ovo, ne zanima me. Razumeš to što ti kažem? Sam, ali... Sad tu postoje dve stvari, barem po meni. Postoji da. Neko kućno vaspitanje. E, pa i postoji... mislim da to sve iz kuće kreće. Da. Znaš, ako te roditelji nauče da kažeš dobar dan, izvolite, doviđenja, hvala, molim, mislim da su to stvari koje se nose iz kuće i koje nisu samo floskule. Mislim da je to srž i kičma čovjekovog vaspitanja. Ta osnovna kultura. Ti ako osnovnu kulturu ne poneseš iz kuće, tebe poslije ne može da nauči ni Nietzsche, ni Freud, ni Andrić, ni Selimović, niko. Jer ti to nećeš da percipiraš dobro. Nećeš da shvatiš u stvari da je sve do tebe. A to u tebi što nosiš, to su tvoji roditelji tebi prenijeli. Tako da ja mislim da ja tu jednostavno priliku nisam mogao da ispustim, ne samo zbog svog profesora i zbog kolega, već zbog svojih roditelja koji su meni koji su me pustili da studiram glumu. Jer to je bio jako riskantan potez i sa moje i sa njihove strane, jer gluma je neizvjestan posao, ne nuditi ništa u suštini. Ja znam mnogo, nažalost, svojih kolega koji su završili glumu i sad rade nešto sasvim treće. Nisu uspjeli da se snađu, nije bilo posla u tom trenutku, odustali su, slomili se, nije im data prava šansa. Tako da sam ja negdje bio svjestan da ja moram da opravdam čitav taj krug povjerenja koji sam imao oko sebe od jako bliskih ljudi. I ja bih se osjećao jako loše da sam to upropastio. Mislim da njihovo povjerenje mene napravilo glumcem kakav sam danas. A reci mi, nekako mi deluje, s obzirom sad da si mi ispričao ko su ti roditelji, da. Nekako mi deluje da su baš bili ponosni što si odlučio da upišeš glumu. Pa jesu, moji su roditelji mene podržavali uvijek u svemu što sam radio. I ja sam imao jako, jako turbulentan taj tinejdžerski period. Bio sam jako živo dijete, što se kaže. I volio sam svašta. Izlazio... Politički korektno. da, pa mislim standardne te priče da, klasika, iz da. Perioda djetinjstva, tuča, izlazaka prvih ljubavi, bježanja od kuće. Pa recimo ova ruka, vidiš kako je? Da. Nju sam slomio kad sam bježao iz kuće. Aha. Pukla je ograda na balkonu, ja sam pao i onda sam svojim roditeljima koji spavali, mislim da ja spavam, pokucao sa slomljenom rukom u ruci. Tako da je bilo i tih situacija. Ali mislim da je to sve negdje normalno u tom periodu i mislim da je to sve dio nekog strasta. Ja sad kao da. Roditelj samo zamišljam. Zamišljam da ti dijete pokuca sa rukom u ruci. Kost ovako viri. Au sunci. Ludilo. I ništa, mislim, to su sve benigne stvari u odnosu na život kakav nas čeka poslije. Mislim da, nemam pojma, mislim da treba uživati u tom nekom periodu djetinjstva i ja bih volio da i klinci danas nekako imaju to što smo imali uprko svom siromaštvu, oskudici, ne znam, nija ratovima, ludilima, restrikcijama struje, vode, nemam pojma. I mislim da smo imali opet nekako srećno djetinjstvo. Koliko god to moguće bilo u tim okolnostima, nismo putovali, nismo vidjeli svijeta, nismo se družili sa drugim ljudima kad smo trebali ali smo nekako bili okrenuti mnogo jedni drugima. Da. Imali smo povjerenje, imali smo tu radost igre i bili smo zadovoljni sa malim stvarima. A ja zaista mislim da se najbolje stvari u životu ne kupuju novce. To, mislim, zvuči kao floskula, ali mislim da je to zaista istina. Da. Ne znam, ja sam, doduše, tu misao, teška vremena prave dobre ljude, dobri ljudi prave da. Dobra vremena, dobra vremena prave loše ljude. Ja sam nekako to skoro, skoro sam čuo, mislim, kad kažem skoro, mislim pre par godina, sam ošte tu misao čuo i nekako sam se naježio na pomisli da ja danas pravim loše ljude. Zato što stvarno mislim... pogledam, i sad izvini što te prekidam, ali stvarno mislim da
previše smo prema našoj deci, ja gledam prema svom detetu, ja se sećam, moj otac, kada sam ja imao problema sa vršnjačkim nasiljem i kad su me maltretirali, nijednom nije otišao u školu, nikad ništa nije uradio za mene u tom nekom smislu, iako pretpostavljam da je u sebi kuljalo, razumeš me i se to, i zamišljam koliko je on imao tu hrabrost da on gleda svog sina, na primjer, dobre dve godine da dolazi barem jedan put, dva put nedeljno uplakan sa modricama, sa ovim onim, znaš, i onda shvataš u suštini koliko ti danas maziš svoje dete, koliko ti danas, znaš... Djeca su danas mnogo, mnogo, u nekako više, ne mogu reći razmažena, ali su navikla da imaju više stvari nego mi. To, znaš. Da, pa naravno da smo nekako drugi. Mislim. Zato ti kažem, znaš, kad sam to razumeo, ja sam shvatio čovječe... A znaš što mi to radimo, ja mislim, zato što mi baš nismo imali te tako stvari. Je, tako je, i sad kao, ja nisam imao nek ima moje dijete, ovo što ja nisam imao, ja nisam imao nek ima moje dijete, neke ja nisam imao nek ima moje dijete. A mislim da i mi ima činimo na neki način medveđu uslugu s tim. Nemam pojma. Ali opet, aj budi pametan. Mislim, ne možemo mi sad bježati svog karaktera iz ovih okolnosti u kojima živimo. A ima super misao Tomasa Bernharda, ovog jednog austrijskog pisca kojeg jako volim. On kaže da okolnosti formiraju čovjeka. Ja zaista ne mislim da to je istina. Jer nas okolnosti formiraju. Znaš, naša djeca rastu u drugim okolnostima. Mi smo rasli u drugim okolnostima. Ja ne bih nikad poželio da oni rastu u tim okolnostima. Koliko god sad ja i ti kad se s nostalgijom pričamo, kao bilo je super. Brate, zamisli da mi svoju djecu formiramo pod zvukom sirena, pod restrikcijama, pod bombama, pod nestašicom hrane. Mislim, to je pakao. Ja se divim našim roditeljima kako bi zelo. Da, im se baš divim. Još najviše se divim. Ajde, ja sam dete koje, i ti isto, rođeni smo u bivšu jugi, ono, 83. 85. Znaš, a ja sad zamišljam roditelje koji su decu pravili u ratnim godinama. Znaš, da, ono, bilo je i toga. Imaš generacije koje su nikle u tim godinama. Da, to je na Indigo generacija, 1980. Treba baš da izađe film, da. Dobro. Reci mi, evo sada nekako vraćaš se, mislim, koliko često, ajde sad u stvari ti si deo tog pozorišta u Banja Luci, ali sada si i upravnik tog u Gradiški, ba to mi je baš zanimljivo, te 2008. godine vi dolazite na neku ideju da pravite ponovo pozorište, to je da pravite pozorište, što je po meni i u Beogradu potpuno ludost, a ne u tako jednom malom mestu. To je, ja zaista voleo, mislim, to je moj pokojni kolega i rođak Draško Vidović, on je došao na tu ideju da osnuje pozorište, jer nije htio da čeka da mu neko da posao. On je jednostavno htio da sam sebi napravi posao. I to je zaista jedna prometejska ideja, mislim, to je zaista hrabrost i odlučnost u tom trenutku. Da, pritom Gradiška nije neko... Pa Gradiška je malo mjesto, da. Malo mjesto, koje nikada prije nije imalo nikad ni pozorište, ni amatersko, u stvari jeste bilo amatersko pozorište, ali nikada imalo profesionalno pozorište. I onda se on odlučio na to i sazvao nas par koji smo isto iz Gradiške diplomirali glumu i onda smo mi osnovali to pozorište. I on je tu radio, čitavo vrijeme pravio repertoar, trudio se, borio se koliko je mogao, koliko su mu okolnosti dozvoljavale. I nažalost on je nedavno preminuo. I to je zaista na mene jako uticalo. Mnogo smo se voljeli, bili smo jako dobri prijatelji, imali smo sličan smisao za humor. Odrasli smo zajedno smo radili u pozorištu i on je bio jedan jako, jako specifičan i neobičan čovjek i čovjek koji je nekako svojim prisustvom uveseljavao ljude, što je danas rijetkost. I ja sam onda bio, meni su ponudili da nastavim to, da radim kao upravnik, kao direktor. Ja sam to prihvatio jer mislim da ja mogu nekako svojim nekim doprinosom da učinim to još boljim. Inače se ne bih toga prihvatio, jer meni to u suštini ne treba, to mi samo oduzima vrijeme, živce, pakao je to od posla, jer tu baš ima mnogo posla, ali ja želim nekako da Gradišku etabliram na pozorišnoj mapi i nadam se da ću tome uspjeti i onda ću nekom drugom prenijeti tu baklju, jer zaista mislim da pozorište, mene kao glumca, pozorište najviše intrigira i dan danas. Zanimljivo. Mislim, ja kažem, meni to, ja kada sam, ne znam, eto... kad se to, pre sad možda 4 godine, to pozorište na Brdu, kada su to momci pokrenuli, sam bio u fazonu, čoveče, znaš, ono, koliko ti moraš da budeš lud, da imaš neki biznis model u tom nekom smislu, bez obzira što tebi možda i opština pomogne i ma ne da, znam šta. Mislim, da, to da, je jest, rupa jest. Bez dna, mislim, realno. To i je druga svakodnevni posao 24 sata. I ne samo to, sata. Nego što ti moraš da imaš takve veštine, bukvalno veštine biznismena da bi tako nešto bilo. Producentski posao. Apsolutno, da. Producentski je posao najviše
I moraš da znaš mnogo ljudi, da si dobar sa ljudima, da možeš da ih pozoveš, da napraviš nešto, da si non stop u nekom pokretu. Nomadski je to posao, mislim i film i pozorište, to je posao koji je onako malo čergarski. Nije malo, malo više. Da. Te često si odsutan, putuješ non stop, radiš sa različitim ljudima, non stop si u nekom treningu, iskušenju, nekom, non stop si u tome da moraš da pomjeraš svoje granice, što je po meni veliki blagoslov. Da. Uvijek je blagoslov, bar apsolutno, za mene. Ja, apsolutno. I uzvišena ste biće. Reci mi, kada si izvršio glumu, da li, evo, zašto, sad skačem, zato što mi u glavi brdo nekih pitanja, ali evo da, ovo, šta je poenta? Dosta ima, na primjer, kod nas glumaca koji su se isključivo vezali za pozorište, pogotovo neka, mislim, kad kažem starija garda, mislim da oni sad već prelaze nekih 50 godina i tako dalje, i ti njih, neke čak glumci i glumice uopšte ne možeš da vidiš na filmu i na serijama, i sada, eto, Kubura mi jednom trenutku rekao, znaš zašto ne možeš da ih vidiš? Pa zato što većina reditelja ne ide u pozorište, znaš, ono, I bio sam fasciniran tim podatkom da ti imaš neki glumce koji su, eto, do skora nisi uopšte znao. Da. I onda su rekli, sad ćete da vidite, sad ću da uđem na film i ono. I shvatiš da onda počinju da igraju u svakoj seriji, čoveče. Da. I sada tu, mene interesuje, znaš, jer mnoge kolege tvoje su nekako i strateški bile u fazonu hoću više da snimam, ne znam, serija filmova, nego što hoću da budem u pozorištu, okej, hoću da imam i neke pozorišne uloge, ali više energije ubacam na ovom. Koje tvoje bilo neko razmišljenje i da li si odmah bio svesan za tih 10 godina posle akademije da... Pa nisam, mislim da to sve spontano nekako, ja sam u pozorištu baš imam puno kilometara u pozorištu, baš sam mnogo radio. Pa si se odmah, ne mogu sad, nisam pa ja to... sam druga godina akademije počeo već krenu, da radim, aha. Da. Počeo sam da radim već druga godina akademije, zvali su me i to se samo nastavilo. I tipa, ja u suštini sam radio 3-4 premijere godišnje dugo vremena. Uh-huh. Ja već sad imam možda preko nekih 50 premijera u pozorištu, što je baš mnogo. A onda se tu negdje uključio film, nemam pojma, nakon pozorišta i to je spontano isto krenulo. Paralelno da me zovu i za filmove i za serije. I ja se u suštini uvijek vodim dobrim scenarijom. To je za mene najbitnije kao glumca. I ja se zaista ne osjećam se u nekim formama udobno. Ne osjećam se udobno u nekim formama i takve uloge sam vraćao. A u onima za koje ja mislim da ja mogu da dam doprinos, to prihvatam. I mislim, za mene kao glumca, pozorište je prva ljubav. I za mene pozorište je nešto što je sveto, čemu ću se uvijek vraćati i čega se nikada neću odreći, jer mislim da taj pozorišni čin, to kad izađeš na scenu pred publiku, recimo ja kad igram Ahmeda Nurudina ga u Dervišu smrt, stojim ovako sa strane i kad treba da izađem, ja znam da mene čeka 3,5 sata predstave i da mi nema silaska sa scene. Ja u ta 3,5 sata treba da odigram čitav život tog čovjeka bez mogućnosti popravljanja, bez mogućnosti izlaska u toalet, da popijem vodu, da ovo, da ono. Ja sam tu, ja treba da toj publici prikažem život i da oni povjeruju to. E, to je za mene jedna vrsta alhemije. Čovječe, da ne piješ vodu, tako pređe. Da, nema, to ne, Dejan Projkovski mi je to fino onako smjestio. Pa barem da ti da nešto u sceni. Kao. Ništa. Imam zapalim cigaru možda. U, još gore. Daj po sat, još gore sam. Ali mislim da, pazi, mi kad dođemo na prvu čitaću probu, mi imamo samo papir i slova na njemu. I mi iz toga napravimo živote. Ja sam jako, ja mislim da je gluma jedna vrsta magije. Zaista, jer ti zaista uspiješ ljude da ne da natiraš, već da im daš to da oni povjeruju da si ti neko drugi, da si ti Raskolnikov, da Nurudin, Leone Glemba, ne znam ni ja. I to je za mene čarobno. A čekaj, i uvek nekako, ne mogu da, ali potisnem to da ti dolaziš iz Bosne. Generalno, koliko ti je bilo, sad ne znam, da li si još te imao na pameti da se pozicioniraš na neko drugo tržište, da li to hrvatsko, ne. Srpsko? Ne. Srpsko mislim na Republiku Srbiju. Nisam imao uopšte na pameti, ali ja sam recimo jedan od onih upornih, ja sam inače jarac u horoskopu, mislim, nije da nešto vjerujem, ali ja sam stvarno uporan i onako... Mazga sam, što se kaže, životinja. I ja sam, recimo, na sve jedan casting koji sam dobio, ja sam odlazio. Uh-huh. Ja ništa nisam propuštao da uradim, da se snimim, self-tape da uradim, da odim na casting. A dobro, to je prilike. Sada, ali ranije nije bilo toliko castinga. Pa tako? Nije, ali ja sam i ranije radio kako mi se pružila prilika. I sad sam već negdje shvatio, po meni je casting najmjerodavnija stvar
za dobijanje uloge. Ja najviše volim kad ulogu dobijem baš tako preko castinga, kroz razgovor sa rediteljem, kroz moje promišljanje o ulozi, kroz njegovo promišljanje šta on hoće, šta bih ja volio, šta bi on volio. I mislim da je ta konstruktivna nekako, taj konstruktivni razgovor da je najbolje rješenje. Nikada neću zaboraviti, recimo, kad sam radio casting za film Terensa Malika, u kome sam glumio, to je trajalo godinama. To je trajalo bukvalno 7-8 godina. Prvo je bio taj casting u Banja Luci, pa nakon par godina bio u Sarajevu, pa opet nakon par godina bio u Banja Luci. I, i to je kao jedan čitav proces. I super je stvar kod Terensa Malika, recimo, on scenariju radi tako što prvo podijeli uloge i onda po glumcima pravi scenariju. Aha. Znači, on radi kontra, nema scenariju, pa onda kao, sad će ovo, već kao vidi mene, on bi mogao da igra to, ja ću mu to da napravi, vidi tebe, on bi mogao da to. Aha, ali ima neki kostur, mislim. Da, ima on kostur, priču naravno, i to, da. Da, da, naravno to, ali radi mnogo, radi na drugačiji pristup. Jedan. Vidiš, to nisam nikad razmišljao o tome, to i, možda i jeste. I recimo, kod njega je velika čast igrati filmovima, znam, kod njega hollywoodski ovi macani i listeri, oni, njima je privilegija da igraju kod Terensa Malika. Ovaj, jer on je jedan od posljednjih tih, kako da kažem, mohikanaca autorskog filma u Hollywoodu. Mm-hmm. Tako nekako, da se izrazim. Jer njegovi filmovi ne ciljuju na to da budu blockbusteri, da razbijaju blagajne, već ciljuju na to da pruže poseban i autentičan autorski izraz. Mm-hmm. Koliko te takvi filmovi, ne znam, mislim, ja nekako ne mogu da razumem neku umetnost, ne znam, sad sam gledao Smrt porno bande, tako se nešto zove film, ne znam da si gledao. Da, to je stari, mislim, stari film, da, iz 2009. godine je taj film. I, na primjer, to Mladen Đorđević režirao, čini mi se, da. Da, i sad, na primjer, ja sam gledao taj film, znaš, ali ja to gledam iz ugla gledaoca koji možda ne može te umetničke, ne znam da me razumeš. A, da, da, umjetnost radi umjetnosti kao. Da, nego jednostavno ja gledam priču, gledam nešto što tu jeste, mene, i produkcija. Naravno, tako je. I sad ono što je mene fasciniralo u svemu tome jeste na što su bili spremni svi ti glumci, da šta su sve oni spremni da to da urade, i stvarno sam fasciniran. Koliko je tebi izazov da, na primjer, glumiš u takvim filmu? Ne baš takvim, ali generalno koji su možda nešto što se neće svidjeti širokoj publici. Pa kažem ti, meni je uvijek scenario najbitniji i opravdanje zbog čega ja to radim. U stvari, moja uloga u tome i zašto ja to radim, i zašto taj lik, i zašto taj scenar, zbog čega je to napravljeno. Znaš, kad praviš nešto samo da bi bilo začudno, to ne valja. Mm-hmm. Znaš, kao umjetnost radi umjetnosti. To je najgora stvar na svijetu. Kao aj sad ćemo napraviti film gdje se, ono, nemam pojma, jedan Eskim i jedna riba iz Indije zaljubljuju, nemam pojma, a u stvari on je gej, a ona je, mislim, da. Ti praviš formu, ne praviš suštinu. A suština je jako bitna. I onda nema veze da li je to art film, da li je to mainstream, da li je to blockbuster. Ako je suština pogođena i ako reditelj zna i pisa šta hoće, mislim da to nema veze sa budžetom. Ja sam glumio i u filmovima sa velikim budžetom i u filmovima gdje sam glumio džabe. Zato što mi se svidjelo ono što reditelj hoće da pokaže s tim filmom. Jer ja isto mrzim to, znam na što se ti mislio, ja mrzim to kao, ajde sad da radimo nešto začudno, samo zato što je to začudno. Znaš, to mi je ono kao najgora stvar moguća umjetnosti. I ja mislim da umjetnost treba da oslikava život. Umjetnost je nekakav lakmus papir života. I čim ti pokušaš da sa umjetnošću praviš nešto samo zbog sebe i zbog svog nekog, pa ne čak ni zbog sebe, već zbog svog neznanja ti pokušavaš da praviš od umjetnosti nešto što niko neće da razumije. A mora da razumije. Mora da razumije, da. Filmovi postoje zbog publike. Ne postoji film zbog onog koga pravi samo. I ako to niko ne gleda, čemu pravi? Ako niko ne jede pitu koju ti praviš, što je onda praviš? Da. Ako nije ukusan, neće niko da jede. Apsolutno. Džaba što ti kao sol bi odavde soliš, bacaš fore. Ako to nije ukusan, to niko neće da jede. Ovaj. A reci mi sad ovo. Postaklo me ovo pitanje, to je to što si sada pričao, da li postoji nešto što bi, gde bi bio dobar scenario, gde bi ti bio izazov, a da bi odbio? Kako misliš? Pa, na primjer, evo, ajde, hipotetički gledano, da, na primjer, Hrvati snimaju Oluju. I da, na primjer, je dobar scenario. Da li bi glumio? Da. Da. Ako nije pamfletski, ako nije dnevno politički, ako prikazuje sudbine običnih ljudi. Ja zaista ne gledam na ljude kroz naciju, mislim i na bilo šta u životu, ne gledam. Ja ne mogu tebe da gledam kao čovjeka, on je sad kao, ne znam, ovdje odrastao, ovo ono, ja njega mrzim. Ne mogu ja tako, da. Znaš, on slavi slavu,
on ne znam, nije radio ovo, ja njega mrzim. Ne. Ne, ne, zašto? Zato što sećam, na primjer, Angelina Jolie je snimala kod nas taj film. Znam, ali to je loš scenariju. I zato su ljudi to odbijali. A ne mislim da su to ljudi odbijali zato što je to kao nešto, ne znam, nije. To da je bilo možda pametnije napisano, da je bilo napisano više dimenzionalno. Znaš, kod nas se ti filmu uvijek snimaju kao, je, mi smo bijeli, oni su crni. A nije tako. Znaš, svi smo mi, svako ima svoju sivu zonu. Da, ali, na primjer, tu su glumili neki glumci, Nikola Đuričko i tako dalje, koji imaju neki kredibilitet, imaju nešto. Ovaj, iskren da bude, meni se taj film dopao. Znači, da. Ja nisam imao problem sa tim filmom. Mislim, ja isto mislim da taj film... Ali su ga osuđivali, znaš, i te ljude koji su pa, tamo dobro, glumili. Pa dobro, osuđivaću uvijek, kao što osuđuju kad mi snimamo Luju Daru iz Jasenovca, kao što mi osuđujemo kad Jasmila snima ovaj, Quo Vadis, Aidu, razumiješ? Ali to su predrasude. Uh-huh. Znaš, ja zaista mislim da te kolege nisu prihvatile, da ne bi prihvatile da taj film bio, ne znam, nija. Opet imaš onu priču da pokojni Glogovac nije htio tu da igra, nemam pojma. Da. Kao što svako ima pravo da odbije. Ja ne mislim da treba da odbijaš samo zato što je to kontra tvog nekog razmišljanja. Treba da daš šansu da pročitaš, da vidiš, aha, da se otvoriš. Mislim da mi kao društvo mnogo gubimo sa tim predrasudama. Da li misliš, nisam ovo postavio pitanje da bi ja i ti pričali o tim nekim stvarima, nego više mislim na taj neki umetnički izraz, jer na primjer isti taj Glogovac je, ja sam strašno slab sa imenima filmova, ali je glumio onog muškarca tramvestita, podsjeti me kako se zove film. Dobro, ali vidio si, briljantna uloga, stravično dobar hrvatski film, znači ništa loše. To što njega to provociralo. Da, ali ti hoću reći, da li misliš da je on odbio tu ulogu, ja ne znam da li to je priča da je on odbio. Da, ne mislim sad na to, nego da li misliš da je to... da je to na ovim našim prostorima neko breme da jednostavno će čovjek preda odbije i dobar scenario, da udari neku svoju autocenzuru, čisto eto. Škakljive su to stvari. Škakljive su, jer mi smo Balkan je bure baruta i to je uvijek škakljivo kad prihvataš takve stvari ili odbijaš, ali ja zaista mislim da u suštini čovjek treba biti pametan u tom smislu da ne prihvata stvari koje su pamfletske, koje su dnevno političke. Znaš, svaki scenarij mora da nosi neku dublju poruku. Ja kad sam prihvatio Luju, ja sam je prihvatio zato što taj scenarij govori o ljudima sa margine, o malom čovjeku koji je uvučen u taj vihor rata, koji se ne snalazi, koji se pokušava snaći kako god zna i umije. Jer da je tu bila neka priča o Tuđmanu, o ovom, onom, ja ne vjerujem da bi to prihvatio. Znaš, jer mene to ne zanima kao čovjeka, mene ne zanimaju te glavešine gore. Jer oni su radili to što su radili. Mene zanima kako smo se mi snalazili u tim strahotama. Znaš, i mislim da je to to je presudno kod moga, mislim kod svih ostalih kolega prihvatanja scenarija, jer mislim, niko od nas nije milioner da prihvata, sa kao je prihvatit ću, nema veze što loše, ali zaradit ću 5 miliona. Niko to ne radi, ja mislim, zbog para. Čini mi se takve stvari niko ne radi. Reklame se rade zbog para, neke druge stvari, ali takve ozbiljne teme se rade, da li ti misliš da je to dobro ili nije, jednostavno je to. Da, na primjer, meni je, dva filma su mi nekako odmah bljesnula, naravno jedan je Lepa sela, lepo gore, a drugi je Vukovar je jedna priča, jeste. Da. Sjetio se sad nekog drugog filma, nije ni bitno. Uglavnom, ta dva filma su me nekako dosta asocirala kada sam čuo na pomisao da će da se snima Oluja, da će da se radi takav neki film. Nisam odledo, žao mi je, moram da odem u bioskop, ali nekako... hoću kažem, kako si ti, na primjer, uopšte doživio celu tu priču? Da li si ti uopšte imao da sebe zapitaš posle čitanja scenarija da li da ovo prihvatim, da li ne? Ili si jednostavno, kada si pročito kupljen na prvu loptu? Da, kad sam pročito, htio sam da igram. Da. Zato što sam vidio da je zaista scenario lišen... Pogotovo tvoja uloga, mislim. Da, moja uloga je jako specifična. Ali evo, mislim, dokaz da je scenario zaista lišen te dnevno-političke, pamfletske... gluposti je to što zaista nikoga ne napada. Da. Ti možeš vidjeti po medijima da niko ne osuđuje da je Oluja kao prosrpski propaganda, neka velikosrpski film. Nije. Oluja je baš film ovo što smo malo prije pričali o tim ljudima i on prati sudbine četiri porodice i kako se svako od njih snalazi u tom vihru rata. I ne osuđuje nikoga, već samo govori da je, što bi rekao Prever, rat je jedna velika pizdarija. Jeste. Znaš, rat je sranje najveće na svijetu. Nema ništa gore od toga. I to ko god nije doživio, ne zna šta je to. Da. Znaš, mi možemo se uvijek stavljati na stranu, ja mislim da sam ja, da su ovi u pravu, da li su Rusi u pravu, da li su Ukrajinci, da li...
ali niko ne vidi te ljude koji su sad tu, koji stradaju svakodnevno. Da, da. I koji su zbog nekih igranki, ljudi od gore, uvučeni u sranje vrhunsko. Znaš, to je ono, ljudi ginu svakodnevno, gledaju svoju djecu kako se pate i to. Ja mislim da svaki film koji se bavi ratom treba da nosi baš tu poruku. Ja kad sam pogledao Oluju i kad sam pričao sa masom nekih ljudi, svi su poslije tog filma pomislili baš to. Ne daj Bože da se ovo više ikad ponovi. Niko nije pomislio, idem ja sad da ratujem, idem da se naložilo. Ne, baš kako. A vidiš, na primjer, partizanski filmovi su nam davali... A dobro, zato što je to bio, kako da kažem, to, mi smo se borili tad protiv jedne čitave ideologije kao što je fašizam. Da, ali vidiš, na primjer, moje neko razmišljanje sada kao jedno, ono, 37 godina imam i sad razmišljam o tome, da li bi mi možda i ušli u takav rat da nismo imali takvu propagandu filmova. Znaš, jer nekako ti od malena, ja sam sigurno, bre, tih je i prlog. Znaš, ja sam teo da pucam, bre. Da, razumeš, znači, nekako, cijela ta priča, cijel taj narativ, znaš. Hollywood izgrađen na tom, mislim, Amerika. Da. Hollywood izgrađuje Ameriku na tom narativu. Kao kauboji su dobri, jašu ovo, ono, Indijanci su divljaci, u stvari, kontra je bilo, ovi su došli tu i uzeli njihovo. Da, znaš. Znaš, i onda film je jako, jako moćno sredstvo. Da. Možda najmoćnije. Jeste. Jer ljudi, nemaš ti dokumentarac koji je gledan kao tipa ko Avatar da ima milijarde zarade. Da, nemaš. Zato što ljudi ne vole preslikan život. Ljudi vole da vide malo drugu estetiku. Da vide malo iznad. Film je uvijek malo iznad, malo je drugačiji od pravog života. Zato ti na filmu nikada ne možeš da postaviš taj pravi naturalizam. Ne možeš da snimaš film o Jasenovcu i da postaviš sve kako je bilo. To je bilo snafan, da znaš, to je bilo negledljivo. I film. Vidiš, Bruce Lee je, vrati, bio neko, ne znam da se sećaš, ima film o njemu, znaš, da. I to sam uvijek gledao kako je on se nervirao kad ode u bioskop i gleda tamo te neke kao Kineze, Japance, koji su kao, znaš, i onda je rekao, je, sad ću ja pravim filmove, deću. I on je stvarno to i uradio. Jeste. On je vratio te Azijate sa svojim filmovima u pravo, što ti kažeš, koji mehanizam. Pa jeste, mislim, Bruce Lee je ikona, da. To je čovjek koji... Uvijek će biti najjači čovjek na svijetu. Da, nije, ali htio sam kažem kako je on filmom u stvari vratio Bravo. Neki ugled i obraz tim Azijatima. Film je, film je najjače sredstvo, vjerujem. To je ono umjetnost, ima Johnny Štulić super stih, kaže umjetnost te čini jačim nego što pretpostavljaš. Ja mislim da je to živa istina. Sine, ljudi su uvijek ugledali se na umjetnike i umjetnici su uvijek imali poseban nekako status u društvu. Jer su oni imali hrabrost i moć i pamet i ne znam nija inteligenciju i talenat da govore o stvarima kojih se svi nas tiču. A jednostavno mi možda nemamo kanal da izgovorimo to. A oni su imali. Da, dobro. E sad, posebno jedna tema. Nekako u svemu što sam te gledao, meni su to delovali kao... karakterne uloge gdje si ti, ne znam, u inspektoru bio, brate, ono lik koji je potpuno lud, znaš, ono, u nekom svom svetu, sad glumiš isto lika u Oluji koji nosi jedno ogromno breme, jednu osvetu, kaburaziru i tako dalje, i tako dalje. Sada ne nabrajam, ali nekako mi deluje da su to sve neke, ne kažem, jake uloge u smislu toga, nego da si morao mnogo sebe da daš u tome. Izlaženje iz takvih likova. Pa, to je... Naš, jako je to teško, znaš, pogotovo kad igraš, ja sam i u pozorištu imao te takve uloge, Raskoljnikova i Nurudina, i mnogo je teško izaći iz toga, jer to su ljudi koji su formirani u preteškim okolnostima, koji su poprilično nekako društveni outsideri. Mislim što te prekidam, ali nisam mislio na to. Više sam mislio... Kako da izađe poslije uloge? Ne. Više sam mislio u tome da pretpostavljam da ti dok si ih stvarao, da. Ti si baš morao da ulaziš, ti si živeo te živote. Znaš, nije to isto kao kad sad ti odglumiš neku ulogu. Ne, to moraš. Znaš, ne možeš. Jer ti si se, ne znam, spremao za ovu ulogu u Luji, išao si obuku za specijalce. Znači, ti si živeo taj život. Pa morao sam. Mnogo je teže izaći iz takvih likova nego iz nekih... Pa paz, ja kad sam snimao prvu sezonu Pevačice, pošto je taj moj lik samotnjak, ludak, nemam pojma nija, ja sam tražio produkcije da ja dođem, tipa, ne znam koliko, mjesec dana prije snimanja u Beograd. Ja sam bio sam. I svaki dan sam bio sam, čitao scenariju, razmišljao kako... Jer sam ja htio da nekako da napravim taj svoj svijet da bi to izgledalo vjerodostojno na kameri, da bi ljudi povjerovali da to je taj samotnjak, da to je taj čovjek koga je život pregazio. Tako isto i Daru kad sam radio i Oluju. Mislim, sve te velike uloge koje radim, ja zaista
uvijek pokušavam da imam dobre pripreme. Ja ne mogu za sebe da kažem da sam ja nešto bogom talentovan. Meni treba mnogo više rada nego nekim mojim kolegama. Mm-hmm. Ja sam onda toga svjestan i onda moram da radim mnogo, mnogo više da bih ja došao do onoga rezultata s kojim ću ja biti zadovoljan. I s kojim će publika biti zadovoljna na kraju krajeva. I u suštini mislim da je za svaki posao potrebna dobra priprema. To nema veze samo sa mnom. Mislim da ono što je brzo, to je kuso. Da. Znaš, dobro, s vremenom dolazi neko iskustvo, pa je možda da. Imaš uloge, ne možeš na svaku ulozi se trošiti ko idiot, razumiješ, da padaš u transi, ne znam, nija da radiš od sebe ono, neke nenormalne stvari. Ima uloga koje su lakše, koju radiš neka, koja je tvoja neka prirodna zona. A imaš opet neke uloge koje ti nisu bliske i za koje moraš baš mnogo da se pomučiš. I zato je gluma veličanstven posao, jer ti radiš neke stvari koje nikada ne bi privatno radio. Znači, da. Ja nikada ne bi privatno išao na obuku za specijalce, išao da, ne znam, da živim sam, da pušim 5 pakli kutija od cigara, da niče ne pušim. A recimo, dok sam radio pevar, dok sam spremao, ja svaki dan pušio. Jer ja nisam pušač, onda, a ta lik je kompulsivni pušač, onda sam ja morao da to radim. Svaki dan sam pušio i cugao. I kada... Jaj, čekaj. Čekaj, i kada si prestao, kad se završila snimanje? Ništa. Samo... Nemam uopšte potrebu. Evo i sad kad snimamo drugu sezonu, dok snimam, okej, pušim sve, ali kad odijem u čiku i to ništa. Ali čekaj, i sad za drugu sezonu si morao da se pripremaš ili nije? Ili si već ukačio? Jesam se, imali smo probe, pošto Igor Đorđević režira drugu sezonu, da smo imali probe, on i ja i još par kolega iz kasta. Ali nisam, zaista ne mogu da kažem da sam imao toliku pripremu, da sam toliko tražio, zato što je ta isti lik u suštini. Uh-huh, uh-huh. Znači ukačio si ga i... Pa da. Dobro. Reci mi... Nema potrebe da ponovo poživljavam sve. Već sam prošao kroz pakao, nema potrebe više. Dobro, a reci mi što to mi zanimljivo mjesec dana sam. Potpuno sam, da. Bez ono... Znači, da, odsečen. Da, odsečen. Da li si tu nešto probudio... Znaš, mimo sad pripreme za ulogu, da kažemo nešto, da li si tu uspeo tih mjesec dana, jer nekako samoća i prevelika dokolica je forma za i kreativu i za mnogo što da proispitaš sebe. Znaš. Samoća, da, ja nisam nešto bio u nekoj dokolici, jer sam ja non stop radio na scenariju, čitao sam ga i razmišljao šta da radim. Znaš, ja recimo kad radim ulogu, kad radim te neke veće uloge, ja moram da nađem muziku lika. Aha. Meni je jako to bitno. Ja moram da rađem pjesmu koju moj lik sluša i koja njega nekako vodi. I recimo, baš za tu ulogu Bojena u Pevačici, sam slušao svaki dan Koena, You Want It Darker. I to mi je kao bila muzika njegova. Dum, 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 i svaki dan mi je počinjao tako, svaki dan završavao. Ja sam jednostavno upao u taj ritam i nekako onda krene snimanje, meni je lakše. Ja stavim sluške prije, od početka snimanja, prije kadra, slušam malo tu muziku dok me šminkaju, pustim na telefon, slušam muziku i nekako uđem onda u tu neku energiju. Ja zaista mislim, to mi je jedan reditelj rekao, da ne možeš ti da izađeš na scenu iz bifea. Mm-hmm. Znači, ti moraš da odeš malo, da se odvojiš, da udahneš, da nađeš disanje i da onda kreneš da glumiš. Mislim da je priprema jako bitna, ko za klop, ko za sve, ko za djevojke, ko za drugare, za sve u životu moraš da imaš dobru pripremu. Dobro, na Turčici. To mi je isto jedna tema koja mi je veoma zanimljiva, pogotovo ja sam fasciniran Slavkom Štimcem, čovjekom koji je od malena, evo i sad u Oluju, ovaj mali, što glumi, okej, verovatno će on upisati, ali da ne upiše verovatno i da nastavi da tim intenzitetom glumi. To je neki božji dar, da. Da, primetio sam da mnoge kolege imaju, mislim, ne imaju problem sa tim, ali uglavnom napominju to da ipak fakultet donosi neke alate. Pa sigurno da donosi, pogotovo u pozorištu. Ja mislim da je za pozorište potrebna škola. Aha, znači misliš da na Turčik u pozorištu bi bio... Pa teško je, pozorište je drugačija disciplina filma, znaš, pozorište je mnogo, mnogo surovija disciplina, čini se, bar ne, možda nisam u pravu, jer ja zaista ne znam ni jednog na Turčika u pozorištu. Mm-hmm. Da je vrhunski glumac. Evo, ti znaš. Ne znam. Ne znam da li je Štimac glumio u pozorištu. Ne znam, nisam upoznao. Da. Jer mislim, on je stvarno fenomenalno. Ja njega obožavam. Kad sam snimao Ubice, kad sam ga vidio, to je meni bilo ostvarenje dječačkih snova. Znaš, kao gledaš naš čovjeka koji ti je formirao, ko si gledao i kod Kuste, i i Vuk Samotnjak, i ne znam, Vlak u snijegu, i Ludila. Sve. Čovjek je ikona. Da. Znači, takav se više ne rađa, to je zaista i ta njegova neposrednost, prirodnost. I on je ovako i privatno, zaista jedan čovjek koji je malte ne vidljiv koliko je on tih, miran, smiren, nasmijan.
To je zaista, ali to je, on je po meni uličenje te neke bivše države, svega najljepšeg u toj bivšoj državi što je bilo. Znaš, kad pomisliš... Kroz njega vidiš to, da. Bivšu jugu, da. Vidiš Slavka Štimca kao jedan od simbola bivše. Da, da, da. I upravo si potpuno čovječ. Mislim, pogotovo što, ajde sad, znaš, ja sam veliki ljubitelj domaće kinematografije, stvarno, slab sam sa imenima, ali... Da, da. Dosta sam pogledao, dosta po ovaj toga znam i stvarno kad ti kažeš postoje ti neki likovi, ne znam, ja, ok, ajde, sad Slavko Štimac, ali meni je ono Bata Živojinović isto tako jedan lik koji je ono ikona bivše Jugoslavije, ali stvarno pogledaš. Smoki, da. Ljubiša Samardžić, Bata Živojinović, da. Boris Dvornik, mislim, da, to su, da. Gromade. Koliko si ti, ovaj, koliko danas gledaš serije, filmove, pa, da si ogledao sve? Slabije nego inače, kad radim baš slabo gledam, a inače gledam, ja volim da gledam, ja, ba, ono, sad imamo tu ekspanziju serijskog programa, HBO, Netflix, sad se više gledaju serije nego filmovi, da, apsolutno. Mada ja volim da idem u bioskop, ja zaista obožavam, mene je bioskop poseban ritual, poseban šmek, posebni miris i drugačije je doživljaj kad ješ u bioskopu. Ja sam izgubio taj osjećaj. Ne, zašto? Ja i danas nisam. Ali, ne zašto, zato što sam ja verovatno neko, naš, na primjer, znaš što se meni dešavalo? Ovdje blizu mene je Akademija 28. To je bio ovaj naš lokalni, da, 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 lokalni bioskop. Ja sam, na primjer, sećam se, gledao sam film 7.5, vodio sam Kevu. Ja, ona i možda je bilo još dvoje gledalaca da gledamo taj film domaći. Ja sam volao da idem tamo zato što je njihova sala bila jedina što je mene nekako vuklo ka toj nekoj emociji koju sam imao ranije kad sam išao u Zvezdu, kad sam išao u Kosma i kad sam išao u ono, znači sve te bioskope ovde u blizini, u centru grada, ovaj, mene je to nekako vuklo, ta neka stara, pogotovo Zvezda, sećam se, oni su, ja mislim, imali dve sale, pa ti kad odeš po one crvene sedišta, pa da, ono, žulja, vrate, nije da ti se sedivaš toliko dugo, i nekako, a sada kad odeš u taj Cineplex, bilo koju, to nekako to ne, meni nema čar, ne znam, možda je to moj izgovor. Možda je to moj izgovor, ovaj, jer izgubio sam tu čar, čak se, ne znam ni kad sam posljednji put iskreno ti kažem, otišao u pozorište, a na primjer, odgledao sam do svoje 25. godine možda sve iz repertoara Narodnog, Zvezdare, svega, Jugoslovenskog, znači bukvalno sa Kevom i Ćaletom sam sve to nešto nekako išao i ne znam zašto ja imam taj, tu odbojnost ka tome, iako imam veliku želju, znaš, nije da sad ja tu nemam, ali nekako, kažem ti, kad ja samo pomislim da trebam sednem i onako udobno u ono sve, nemam tu emociju koju sam imao. Ja mislim da se to desilo, ne samo tebi, već svima nama ovaj, negdje, zato što to sve imaš sad kod kuće. Ranije nisi imao kod kuće. Ranije si ti morao da ideš gledaš film Brazil. Ti nisi imao seriju i film da skineš online. Ti nisi to mogao. Pa jeste, vidiš, i to si upravo. Na primjer, evo, komfort. To te sve nekako uljeni. Uljeni čovjeka, izgubiš. Jer kao, šta, ima da idem, snijeg je, kiša je, nemam pojma, ne da mi se ko će hodati, ko će ovako, a ja to nađem online, skinem, pogledam. A čak i ne to, znaš, mislim, čak i, vidi, evo, upravo si u potpunosti. Znaš. Ja sam, na primjer, sada došao i kao, da li idem da gledam Oluju, ma sad čekat ću seriju. Da. Razumeš? Zato što znam da će biti serija. Tako je. I znaš koliko je meni to drugova mojih rekla, jo, kao išao, ali ne da mi se, ko će, nema, kad ima. Jel, ajmo, ne mogu, moram sam s posla, sad kad bude serija gledat ću. Tačno, tačno. Na, mislim, a to je sve... Tako se ne daru, na primjer, sad čekao. Pa da, zato i prave ljude, a ja ne bih to pravio. Recimo, da se mene pita, ja bih samo pravio filmove kao film i seriju kao seriju. Ne bih radio film i seriju, da se mene pite. Onda bi se povećala i gledanost i u bioskopima i šta ja znam, ali opet sve je to biznis, to sam ja da se pitam o tim stvarima. Dobro, ništa, za kraj, sport. Sport, da, pa sport pratim. Ja koliko sam razumeo, ti si bio fudbaler. Pa sam da, dobro trenirao razumeo. Sam 10 godina, sam trenirao do nekih juniorskih selekcija i volio sam fudbal. Ovaj, i dan danas pratim fudbal, mada ovaj, u posljednje vrijeme mnogo više pratim košarku, recimo. Košarka mi je jako zanimljiva, pogotovo mi je sad zanimljivo ovo kad su i Partizan i Zvezda u Euroligi. I to mi je baš ovaj, sjajno, jer imamo malo te svake sedmice da gledamo neke euroligaške mečeve, ABBA isto, da, okay. Da. Ovaj, i pratim sve od snukera, karlinga, ne znam. Stvarno, ali ima neki sport koji ne možeš da gledaš? Ima. Sjetit ću se. Sada, ne volim da gledam Formulu 1. Aha. Ne volim trke. E, to ne volim. Formula 1, trke. Ja sam ranije voleo to i onda sam imao... Ja sam mogao da gledam kuklinac. Da. Ono kad krenu. Da, bilo je... Da. E, ali znaš šta je fora? Fora u tome je bilo i kad sam ja to prestao da gledam. Prestao sam gledam onog trenutka kada mi se ukazala prilika... Da, ti sipam još vode. Kada mi se ukazala prilika da odem. Preko Crvenog krsta smo... A išao si uživo gledati. Da, u Monte Carlo smo dobili, kao sanitetsko obezbeđenje smo išli, predstavljali smo Srbiju i ja sam išao sa mojom ekipom tamo.
I pravo ti kažem, tad sam, mislim, jeste to ono za, što bi se reklo za kurčnikom. Da, sad, da. Sad ja mogu o tome da pričam, znaš. Ali mi je bila varijanta kao, znaš, nekako mi sve to izbilo neku čar tog gledanja. Da, prvo nisam stekao utisak da se oni toliko lupaju. Ovaj, to je prva stvar, druga stvar, taj doživlje tamo odlaska, ti, tada si morao, znači to je bilo neka 2007. godina, osma, ti si morao da držimeš slušalice, mislim da sad to ne mora, ovaj, jer su kao te bolide sredili, pa, znaš... A, kao preglasne, šta? Da, mislim, da, da, ne možeš da sediš, znači, kod ono zujne, da? Druga stvar, opet pratiš preko tog ekrana, znaš. Znaš, nemaš ti osjećaj da ti možeš da vidiš celu trku sad, kao što kad sediš kući, pa sad ina analitika, pa komentator priča, to je nekako mnogo bolji osjećaj. Ali, ovaj, ja sam se iznenadio, na primjer, kako to kažemo, ne gledajući sport. Ja sam, ne znam da si nekad igrao bejsbol. Ne. Neverovatno dobar sport za igranje. E, zanimljiv, kreativan. Znaš, bejsbol nisam nikad gledao. Ali to je, vrate, sport koji je katastrofa. A recimo, NFL volim. Ali, NFL obožavam. To je zanimljivo. Da. Ovo da gledaš, pakao. E, to mi pričao jedan moj drug. Kaže, otišao u Chicago, ne znam ko su Cubs u Chicago, nemam pojma. I kaže, brate, tamo niko živ to ne gleda. To traje 5 sati, samo jedno one hot dogove, zajebavaju se, cirkaju. To je kao, znaš, ono, kao da ideš na piknik. Ono, da, e, izlete kao for, da. To, ono, iz zajebancije, kao cirke, ovo, ono, i vam ne, udaraju, ne znam, ne. Kaže, brate, ne, niko to živ ne gleda. Onda izađe neko, pjeva, pa uradne, pa ne, izlače, pa bacaju dresove. To je, mislim, kod Amerikanaca je sve show. Apsolutno. Kod njih je, znaš, ono, pa oni su izmislili ovaj, u NBA-u su izmislili ovaj, kao reklamni time-out. Mislim, da, da, i ovo, cheerleaders, kad ljubio ovaj frajer iz Lakersa, kad ljubio ono, nije htio da to bude više. Neki dan sam gledao baš tu seriju, kako se zove, da li, dinastija, ali tako nešto, kad su Lakersi krenuli da haraju, kad je Magic došao, Jabari već bio tu, i onda su, i onda je taj gazda, on je skontao da košarka je biznis. Jest. I onda je te cheerleaders, Pola Abdul je bila vođa cheerleadersica, nemam pojma, ludila, pjesme, ovo, ono, blještavilo. Pa kad gledaš ono Super Bowl, znaš, prestiž je biti ono kao... Pa to ne, ali si ti čuo koliki su tu reklame, koliko... Pa sekund, ne znam, 60 sekundi je tipa nešto miliona bruka. Bruka, brate, ne znam, nijema. To je kapitalizam, nemam. Mi smo to isto imali u socijalizmu te sletove, samo što nije bilo toliko para, izgleda. Znaš, kao imali smo... Da, imali smo cheerleadersice, da. Da, sve, sletove, ovo, ono, ludila. Ovaj, a reci mi sad, kad smo do tog sporta, ovaj, jel se treniraš, jel se baviš ono... E, igram tenis. Ao! Tenis igram rekreativno, pošto... Vidio sam i skiješ. Voliš da, to? Da, skijam, da. Skijam, igram tenis, to volim ponekad, ako zabodem neki termin na malom fudbalu i tako, mada to sve rijeđe u posljednje vrijeme, pošto su tu povrede mnogo češće. A, da. A onda je to zeznuto zbog mog posla. Tenis nekako sam sebe doziraš, sam imam super drugare koji su teniski treneri i družimo se tamo često u teniskom klubu Borac iz Banja Luke, pravimo roštilje, sačeve, janjetine, prasitine. Ovdje, ovdje, ima neko od glumaca koji ima voli. Stefan Vukić, on me stalno izaziva, Tamara Krcunović isto hoće da igra tenis, ona je ranije igrala. I ja i Stefan već dugo dogovaramo duel. Ali nikako da. Nikako da se uganjamo, vidim da on stalno trenira, vidim ga na Instagramu non stop neke storije, objavljuje, servira, udara jednoručni backhand. I morat ćemo se okušati. Ne, ovaj. Dobar je to sport. Ma znači, odličan, to je baš dobar sport i mnogo je zahtjeva, ni fizički i psihički, ali nekako je dobar zato što ti sam sa sobom se boriš. Jeste. I onda sam sebe, moraš da pobjediš sam sebe da pobjedio protivnika. Meni su to i skijanje, ono, ubedljivo, dva skijanje individualno ubedljivo, dobra sporta. Da. Mislim, znaš, ja sam trenirao veslanje i to je isto jedan od prelepih sportova. Da. Jeste fizički, ali kada pogledaš se jednog drugog ugla, primjer, imao sam tu priliku da, ne znam, veslamo smerac u 6 popodne, na primjer, i išli smo rekom do ušća i sve to, i onda sam bio fasciniran, mislim, okej, ajde sad ja to gledam iz neke emotivne strane, znaš, nas osmorica koju onako vučemo, ono, zviždimo taj izdah koji daješ pri zavesla, je nebitno, i ono, zalazak sunce, i, znaš, jeste. Onda drugi neki segment, uzeo sam, sećam se jednom sa mojim trenerom, počela kiša. I nas dvojica smo uzeli skifove, to je pojedinačni čamac, i otišli smo na jezero, na Adu, da veslamo. Tebi je voda u tom trenutku, nema daška vetra, voda ravna, ravno, a ono da, pada, da, brate. Da, da. Znaš koja milina i ti sad veslaš. Ja obožavam vodu, recimo. Ja sam na Savi odrastao u Gradišci ovaj, i ja sam često na vodi. Često sam ovaj, na vodi ili u čamcu ili na splavu nekom roštilji, pecanje, zezanje. Mene to mnogo opušta. Hedonizam, a? Pa da, ja jesam hedonista po prirodi, popriličan. Ovaj, volim lijepe stvari, volim da uživam sa društvom. Ovaj, volim da okupljam nekako ljude oko sebe koji su puni pozitivne energije. Volim da se zezam, nisam ono
Nisam samotnja kao što smo i likovi. Dobro, ništa, hvala ti puno. Hvala te. Ja sam stvarno uživao u ovom razgovoru. Super. Nadam se da smo ljudima malo približili tebe i da će ovaj podcast da bude bum. Da će da eksplodiram ja kao podcasta, ti kao glumac. Ajde u to ime. Ajde. Ljudi, vidimo se sljedećeg petka. Veliki pozdrav.